spusti novčanik. Šta bi ti uradio? Izvinite, gospodine, mislim da vam je ispao novčanik. Ne izgleda mi poznato. Molim, upravo si ga ispustio, uzmi ga. Nije moj, ne. Tvoj je. Pokušavam da budem dobar i da ti ga vratim. Šta ko mi da vratiš? Nisi li ti Patrik Morska zvezda? Jesam. I ovo je tvoja lična karta? Da. Našao sam ovu ličnu kartu u ovom novčaniku. Onda je ovo tvoj novčanik. To ima smisla. Onda ga uzmi. Nije moj novčanik. Uzmi svoj novčanik ili ću ruke da ti iščupam. A, Graška, dobri ljudi ne čupaju drugima ruke. Prestani!